Dobrodošli na tribinu Žene žive i na sebi. U sklopu istimljene kampanje koja za cilj ima osnaživanje žene u ruralnim sredinama Srbije. Pravilo Žene žive i na selu se sprovodi pod pokroviteljstvom predsednice Narodne skupštine Republike Srbije gospođe Maje Gojković, Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja i Ministarstva bez portfelja, zaduženog za demografiju i populacijonu politiku. Pre nego što prozovem prvog govornika, želim da vam skrenem pažnju da je sa nama ovde i doktor Viktor Pasovski sa VMA, koji će za vreme trajanja tribine damama meriti pritisak i šećer u krvi. Koleginica Maja će se prvo pridružiti doktoru, a onda ste slobodni i svi ostali. Sada će vam se obratiti gospođa Zagorka Panić, pomoćnica gradonačelnika Subotice za oblast ekonomskog razvoja i međunarodnu saradnju. Izvolite. Današnja tribina je posvećena temi rodne ravnopravnosti i ekonomskom osnaživanju žena koja žive na selu, organizovana od strane, kao što ste malo pre uvodne reči rekli, Agencije za odnose sa javnošću, Color Media Communication, pod pokroviteljstvom Narodne skupštine Republike Srbije, Kabineta predsednice Maje Gojković, Ministarstva za rad, zapošljavanja, boračka i socijalna pitanja, Ministarstva bez portfelja, zaduženog za demografiju i populacionu politiku, kojima se zahvaljujemo na tome da su Suboticu prepoznali kao lokalnu samoupravu koja ima snage i želje, koja je iznašla mogućnosti da finansijski pomogne ovaj projekat, da pomogne ovu kampanju koja će omogućiti da se poveća vidljivost žena na selu, da se više obrati pažnja na njih, kako bi se još više aktivirala. Položaj žena na selu je jedan od najčešćih problema rodne ravnopravnosti u našem društvu. One ne smiju biti zapostavljene i mora im se omogućiti ekonomska ravnopravnost, zdravstvena podrška i dostojanstven život. Problemi sa kojima se one suočavaju u mnogim aspektima su teži i složeniji od problema žena koje žive u gradu. Bitno je da svi mi realno sagledamo kakav je njihov stvarni položaj, njihov život i da zajednički donesemo odluke o tome šta je potrebno uraditi da žene na selu budu društveno i ekonomski osnažene. Ekonomsko osnaživanje žena, njihovo podsticanje na školovanje, na zapošljavanje, osnaživanje u borbi protiv nasilja u porodici, motivisanost da odlaze na preventivne zdravstvene preglede je ključna važnost. Svi znamo da žene u stvari na selu suočavaju sa velikim izazovima, sa siromaštvom, nedovoljnom razvijenošću, nedostatkom putne infrastrukture, komunalne infrastrukture, problemima migracije, jednom rečju umiranjem sela. Ali svi znamo da su žene na selu jako vredne, odgovorne, hrabre, da nemaju odmora, rade teške fizičke poslove, a da je njihov rad nedovoljno vidljiv i da se nedovoljno vrednuje. One su stubovi svojih porodica, stubovi društva, stubovi čitave države i bez pune njihove ravnopravnosti nema napretka. Žene na selu žive u patrijarhalnim sredinama, tradicionalnim, gde su muškarci vlasnici imovine. Statistika kaže da je 50% žena nezaposlena, da nemaju adekvatnu zdravstvenu zaštitu, suočavaju se sa odsustvom mogućnosti bilo kakvog izbora za zapošljavanje. Žene na selu predstavljaju važan potencijal za društveni razvoj, ali svi relevantni podaci govore da su one isključene iz društvenih i privrednih tokova, te da ne ostvaruju prava iz rodnih odnosa, a to su žene koje najviše rade. One ne ostvaruju pravo na penzijsko, invalidsko, zdravstveno osiguranje. U najtežem položaju su one najstarije. Žene koje su na selu koje ostvaruju pravo na penziju ili ostvare pravo na porodičnu ili poljoprivrednu penziju, za koje se zna da su minimalne, a one su u godinama kada više nije moguće da doprinose ostvarivanju prihoda. Žene na selu imaju veliko znanje, kapacitete i iskustva u upravljanju domaćinstvima, veliki značaj za očuvanje starih zanata, za razvoj seoskog turizma, u delatnostima u kojima mogu da se uključe i mlade žene na selu. To je proces koji svi znamo ne može da se desi preko noći, ali je jako bitan
da mladim ženama pokušamo da pokažemo da život na selu može biti i lep i kvalitetan, ali ne možemo bez pomoći Vlade Republike Srbije, Vlade Autonomne pokrajine Vojvodine, lokalnih samouprava, programa za ruralni razvoj, studija društveno-ekonomskog razvoja i normalno tu mora da prati izmena zakonske regulative. Grad Subotica je iskazao želju da učestvuje u ovoj kampanji, da podržava ovu tribinu, jer želimo da podstaknemo da se poveća vidljivost žena na selu, da se na njih više obrati pažnja, da dođemo do njih, da čujemo, da ih saslušamo, da nam one kažu šta je to što možemo zajednički sa njima da rešavamo, jer one zavređuju istu pažnju i podršku kao i svi mi. Grad je već jednim delom, kroz ulaganja u infrastrukturu, izgradnju zdravstvenih ustanova, obrazovnih ustanova, vrtića, sadržaja za sport i rekreaciju, počeo, ali samo malo da poboljšava kvalitet života u seoskim delovima grada, kako bi razlike bile manje i kako bi svi stanovnici grada imali iste uslove za život. Pored ulaganja u infrastrukturu, grad je u budžetu predvideo sredstva za podsticanje preduzetništva, zapošljavanje, gde će žene sa sela imati prednost. Sa lokalnim savetima za zapošljavanje nastavljena je saradnja započeta u ranijem periodu. Saradnja je ostvarena po pitanju sprovođenja mera aktivne politike zapošljavanja i sufinansiranja kao i drugi vidovi saradnje. Grad Subotica podneo je zahtev za sufinansiranje programa subvencija poslodavaca za zapošljavanje nezaposlenih lica iz teže zapošljivih kategorija, subvencije za samozapošljavanje i program javnih radova. Obezbeđena su i sredstva u budžetu za rodno budžetiranje. Na kraju, pošto sam odužila, činjenica je, jer sam ja to pisala, da vas još jednom pozdravim i da učesnicima panela poželim uspešan rad, da danas ovde u mesnoj zajednici Novi Žednik, ruralnom delu Subotice, gde je po popisu iz 2011. godine od ukupno 2327 stanovnika, žena 1234, pokrene pitanje ekonomskog osnaživanja, da se definišu problemi, da se saslušaju žene iz ovog dela grada i da ovo bude prva po meni u nizu tribina na ovu temu. I na kraju, dragi moje žene, biti žena je privilegija, jer ljudi stvaraju dela, a žene ljudi. I još sam dodala jednu rečenicu koja se danas videla mojim koleginicama, koji kažu, ali ne znam koliko će se svideti našim dragim muškarcima, da koliko ste puta čuli da žene govore, mi možemo sve što mogu i muškarci. Ali da li ste čuli kako muškarci kažu, možemo sve što i žene? Mnogo hvala na ovome i smo sreći da je pravi ugodni. Sada ću vam se obratiti i pukovni profesor dr. Ranko Radičević, predsjednik društva neurologa. Izvolite. Lak je život, ne, higijene, lak je život, ne, razgovore, prihvatam sa zadovoljstvom kao građanin. Jer odgovornost građana je da ne prave samo spisak želja, nego da naprave i spisak nečega što mogu da urade za društvenu zajednicu. Moja odgovornost kao neurologa u tom smislu i kao predsjednik društva ta, da kao neko ko se bavi strukom, treba da razmišlja i o tim stvarima koje su vezane za zdravlje. Zdravlje je opšte dobro i praktično podrazumijeva ne samo somatsko zdravlje, nego i psihičko zdravlje, osjećaj zadovoljstva, osjećaj sreće. Da bi neko bio zdrav u tom smislu, on treba da bude u svakom slučaju ostvaren. Ostvarivanje jeste proces čitav život. Čitav život je borba i ja to prizvukavke što se kaže licemjerno kažem da ženska populacija se više bori od muške populacije. Ona je definitivno i evolucijalno tako koncipirana, kao što je gospođa rekla, da ima najvažniju funkciju, ako to može se kaže dvorte funkcije, u evoluciji i opstanku društva. Projekat Žene žive i na selu počeo je simbolično 8. marta na Međunarodni dan žena. Kada govorimo o ženama sa sela, ne možemo da ne primetimo da je to da je u pitanju jedna marginalizowana društvena grupa koja se ne posvećuje dovoljno pažnje. Njihov doprinos razvoju ruralnih sredina je ogroman, ali slabo primećen. Kroz seriju tribine i razgovora pre svega sa samim ženama iz ruralnih sredina, mi želimo da skrenemo pažnju medija, državne
svih institucija, ali i društva u celini, da žene zaista žive i na selu i da zavređuju jednaku pažnju, podršku i šanse kao i žene iz urbanih sredina. Takođe, važna stavka ove kampanje je motivisanje žena iz ruralnih sredina da redovno odlaze na preventivne zdravstvene preglede kroz konstruktivne razgovore sa lekarima i specijalistima iz različitih oblasti. Tribina u Novom Žerniku prva je od predviđenih 8 tribina u ovoj godini. E, a sada je na redu naša panel diskusija i ja ću se ovim divnim danom pridružiti. Za početak bi red bilo da predstavim ove divne dame. Pred mene je Angelina Vilus, vlasnica poljoprivrednog gazdinstva. Angelina, hvala vam što ste došli, dobro nam došli. Kažem, krenut ćemo redom, a sasvim slučajno nam je prva po redu Jana Gazdarica. Angelina, vaša životna... Da, prava Gazdarica. Vaša životna priča je baš onako inspirativna i zanimljiva. Vi ste odrasli u Starom Žerniku, u porodici koja se bavila i dalje se bavi poljoprivredom. Završili ste srednju školu, nakon toga upisujete Tehnološki fakultet u Novom Sadu. Ostaje samo diplomski rad koji, ako se ne varam, je napisan. Šta se dešava? Svašta. Ovako, upravo na treću, upisala sam, posle završetka srednje škole, upisala sam fakultet u Novom Sadu, tehnološki, sa željom da budem jednog dana proizvođač vina, vinar. To mi inspirisala ekskurzija u Mađarsku, jako smo često otišli sa školom u Mađarsku i tu smo bili u posetama mnogim vinarijama. I ništa, upisala sam poljoprivredu u Tehnološki fakultet. Na trećoj godini ostajem trudna sa prvim detetom, uz podršku roditelja i supruga. Ne odustajem od fakulteta. Odslušala sam i četvrtu i petu godinu, tako što sam putovala iz Novog Žernika do Novog Sada, svaki dan. I položila sam sve ispite. Kada sam bila absolvent, kupili smo kuću u Novom Žerniku, da ćemo ovde ostati da radimo. Suprug mi je veterinarski tehničar i radi na terenu, znači ovo je bio njegov teren, i da bi njemu olakšali posao, mislili smo da ćemo da budemo ovde u Novom Žerniku, da živimo, da će vam biti lakše. Nakon toga sam ostala trudna sa drugim detetom, kao absolvent. Ni dalje ne odustajem, znači ostalo mi još nekih 7-8 ispita, položila sam sve ispite, napravili smo kuću, skućili se i sve super, i sad treba da diplomiram i da krenem da radim u Subotici. Prva ćerkica mi kreće u prvi razred, ja ostajem trudna sa trećim detetom. To je tako, i porodica i karijera i sve. I sad, znači kad sam ostala trudna sa trećim detetom, tu sam već sasvim bila sigurna da ja kao prehrambeni tehnolog neću moći da radim, znači u svojoj struci, da putujem svaki dan za Suboticu, moju decu treba neko da čuva, babi, dede nema, baba, moja majka, ona je gazdarica na jednom drugom gazdinstvu, svekrva mi je daleko. I tu prestaje, znači, a potrebne su nam bile još jedan prihod. Znači, nije dovoljna plata supruga. I tu se odlučujemo, uz pomoć mojih roditelja, da napravimo farmu, kupujemo tele, dovce, i to pre svih ovih subvencija, da naglasim, znači nismo ušli zbog subvencija u proizvodnju kvalitetnog priplodnog materijala. I, eto, tako je krenulo to. Znači, iz svega ovoga što sam čula, da postoji jedan prelomni moment, nego najmanje tri. Da, to je jako puno bilo. Uglavnom, opredelili smo se da ostavimo ovde. Deca, s tim da, znači, mi deci maksimalno obezbeđujemo sve. Znači, moja deca isto tako žive, ja pretpostavljam, ovde u Novom Žerniku kao da živimo u Subotici. Možda i bolje, pošto je manja sredina, svi se poznajemo, škola, deca, znači, znaju se kao da su, mislim, svi odrastaju zajedno, male sredina. Divno, slušat ćemo naravno još ove inspirativne priče. Suzana, vi ste završili učiteljski fakultet i ceo radni vek ste proveli u školi, prvo kao učiteljica, a trenutno ste direktorica osnovne škole u Novom Žerniku. Nekako se učiteljski posao više vezivao za žene, to ćete vjerojatno i potvrditi kao student na učiteljskom fakultetu, koliko je manje bilo muškaraca od žena. A šta je sa direktorskom pozicijom? Da li sam upravo ako pomislim da ipak više muškaraca bilo na poziciji direktora škole? I kako
uopšte to izgleda sada kod vas u poslovnom smislu i kakva je ranija praksa bila u osnovnoj školi u Novom Žedniku? Pa je ovako, ja sam završila prvo pedagošku akademiju 82. Ne i odmah se zaposlila ovde u Novom Žedniku. A učiteljski fakultet sam završila vanredno 99. Uz rad i uz porodicu i decu, naravno. A što se tiče škole, osnovna škola u Novom Žedniku je do možda 77. 8. imala pravcu da su glavni muškarci bili direktori, da bi tada došla na mesto direktora Desanka Dunjanović, koja je bila direktor do 92. 3. kad je otišla u penziju. Godinu dana nam je bio direktor muškarac, koji je sada direktor u gimnaziji, Veselin Jeftić. Zatim je ponovo došla žena, koja je bila skoro 10 godina, do 2001. da bi ponovo došao muškarac, koji je bio 14 godina, direktor, i nakon njegovog odlaska u penziju sam došla ja. Znači, tu postoji neka rodna ravnopravnost od nekih 70-ih. Tako da je Žednik upoznat sa radom žena i mislim da je navikao na žene. Taj neki period od 14 godina nije bio kratak, ali bio dovoljan da vide kako izgleda i kad muškarac rukovodi školom, a kako izgleda ponovo kad rukovodi žena. E sada na meštanima je i roditeljima da kažu šta je bilo bolje, mada mislim da to ne treba da se ne, apsolutno. Svakako ćemo čuti više detalje o vašu priču i kako to sve izgleda iz vašeg ugla. Ostajemo u domenu prosvete, sa nama je Slavica koja je učiteljica i to već 30 godina u prosveti. Vi ste takođe odrasli u maloj sredini, u Višnjevcu, ili tako. Kako ste se odlučili baš da budete učiteljica? Da li su vas roditelji podržavali u tom vašem izboru ili su možda imali neke druge planove za vas? Odrasla sam u maloj seoskoj sredini, u Višnjevcu. Udala se i došla u ovu sredinu, isto seosku, a nakon razvoda preselila se u treću okolini seosku sredinu takođe i dalje seoska učiteljica. Ljubav prema ovom pozivu svakako je krenula od mene učiteljice, a zatim mi je tu ljubav prenela sestra, rođena sestra, starija, koja je vaspitačica. Roditelji su me svakako bodrili u tome i mogu reći bili veoma ponosni na sestru i na mene, jer naravno taj posao je oduvek bio nešto što bi svaki roditelj u ono vreme poželeo za svoju ćerku. I radim ovaj posao ovih 30 godina i nisam se pokajala, ne znam šta bi drugo bilo. Divno, divno, da li lepo zvuči za sada, kažem, pričat ćemo još sigurno više od tamo. Gospova, vi ste nam sami rekli da ste dete iz zemljoradničke porodice i to ne zvuči problematično ni neobičajno, ali vi ste nešto drugačiju priču ispričali. Kako je to bilo u vaše vreme, kada ste vi upisali? Ja sam rođena 1955. godine. Tada je bilo, i tada je bilo čudno, u stvari, ja sam, nas otac ima nas tri sestre, i sve nas ide u školu, sve smo završili, svi smo s kući napravili, svi imamo porodice, dve sestre, ja i srednja sestra imamo unučad već u veliku, a najmlađa sestra nema. Bilo je tada čudno. Bilo je teško školovati. Moj otac 13 jutara zemlje imao. On je nas i školovao, a 13 jutara je tu 5-6 hektara. Možda. Jel da? Tako nešto. Sa 5 hektara nije sad to ovi što imaju na 1000 hektara. Svi smo dobili srednju školu, svi smo dobili kući, ali svako je pomoglo. I to nas i ponašao se sve. Baš to da pitam, čak sam i sama upoznata za ljudima sa sela i situacijom da je tri sestre u seoskom domaćinu, pominjate da ste imali i zemlju. Kako je sredina reagovala na to? Samo su rekali jadni peru što ima tri ćerke. To mi znači. Inače sam rođena na Salašu i nosila sam džizme. Sam išla u školu. Pa sam otišla u ekonomsku školu u Subotici, pa sam bila kretanik drugog reda. Mislim, zemljoradna. Svi su nam se smejali. A kažete, meni se...
Ne, sad imamo to, kao da si, da ne znači. Sve te sramote reći da si zemljerad, da si dete zemljerad. A kažete nešto... To je bilo sigurno tako. Da, šta je tata Pera govorio na te komentare? Tata Pera se samo nervirao, se žao mi je nervirao. Nije znao da govori komšijama. Nije mogu komšijama, ali njegov sin je moj oca. On je uvijek mi podeljen, istinu da moj dom si. Pa šta je znam, vada je zato nama pomagao da bude, da mi budemo sretni i da on ovima komšijama zapuši usta. A evo ja imam sina i čerku i verujte mi, bolje imati će. I sina i djeca. Mislim da su ženska djeca sigurno. Možda možemo da napravimo neku anketu na kraju tribine, da to je ovo što i ostali kaže. Da se vratimo opet na priču o predrasudama, naročito u manjim sredinama, sa kakvim ste se vi predrasudama susretali i da li ste imali neku podršku, pretpostavljam da ja sam. Podršku imamo stalno, znači i supruga i cijela moja porodica. I roditelja, pa nije bilo nekih predrasuda povodom toga. Znači, nema predrasuda. Ako žena radi, tu ne može da bude predrasuda. Znači, ako sam ja, mislim, kao vlasnica, pa znači ja i suprug, sve što radimo, znači mi sve radimo u dogovoru. Nisam ja sad, ja vlasnica, pa sad ja kako kažem, to je tako. Da, ako sam nalazite sami odluke, sve zajedno. Da, nego sve zajedno, sve zajedno, da. Jer to je poljoprivreda, razumete? Znači, ne može da funkcioniše poljoprivreda bez dogovora. Ukućana, svih, jer mora da... Ali ovo je dobar brak. Evo, pravo, slažem, pravo, slažem. Ne može se razgovarati, tu nije bilo razgovarati. To je jedno tako, da su moji roditelji, pa onda se mori, nema vremena da se svađa. Na to vezi. Na konjima u njoj. Nego, osobinu priču. To isto što je bilo njoj, znači da je bila sramota, 92. godine sam završila, pisala fakultet. Prije toga sam išla u srednju poljoprivrednu školu i ja sam bila jedino dete iz poljoprivredne familije, čije su roditelji i onda uzgajali svinje, recimo, ili farmu svinja. Onda se još nije zvala farma, nego radila sam. Znači, ja sam bila jedino dete. Jeste tako nekako se zvala. I, znači, mene je bilo sramota u početku, iskreno da vam kažem, zbog ostale dece. Nakon toga to, znači, da. E onda kad je krenulo osnaživanje te poljoprivrede, znači onda su došli i ti poljoprivrednici i oni su bili pa niže razrede razrede. Sad kako se dolazi, mislim, drugačija je situacija. Znači vi ste primjerena lepe i dobre prakse. Tako je, a sa 5 hektara zemlje, kao nekada, što je moglo da se, znači danas je to prosto nemoguće. Znači to, ljudi sa 5 hektara zemlje, to ne sa 5, nego sa 50 ne mogu da budu konkurentni. Apsolutno, sa bilo kojim proizvodom. Planica, vi ste ispratili generacije i generacije đaka za vašeg radnog staža. Možete da napravite neku paralelu između dece nekada i dece sada, naročito u selskim sredinama? Da, može da se napravi neka paralela. Mislim, 30 godina radnog iskustva je stvarno dug period. Ako pogledam unazad i prisjetim se dece koja su prošla kroz moju učionicu, zaista ih ima mnogo uspješnih i veoma lep osjećaj sresti ih nakon izvesnih godina i vidjeti da se i oni rado sećaju perioda kada su išli u ovu školu i smatram da su oni možda odrastali u mom početku, u početku moje radne karijere u nekim drugačijim okolnostima, kada su roditelji imali više vremena za njih i kada su ih možda više učili pravim vrednostima. Danas je neminovno da se promjenom društva menjaju porodice, menjaju se deca. Neminovno je da se menjaju i deca kada im namećemo mnoge stvari. Rekla, roditelji manje vremena imaju za njih i verovatno to mnogo utiče. Mislim da su ih nekada roditelji više učili kako se poštuju autoriteti. Možda danas to malo izostaje. Možda su deca danas previše slobodna da kažu, da pitaju, da urade šta god, a da uopšte nisu ni svesni da možda rade neke loše stvari. Tako da ima razlike. A što vi mislite, ste našli pravi modus za ove nove generacije? Pa,
Jako je teško. Angelina, vi imate jedno ozbiljno gazdinstvo, rekli ste se bavite uzgojem stoke, 60 ovaca, 18 bikova, plus obrađivanje zemlje, proizvodite i hranu za životinje. Kako to sve funkcioniše? Kako ste podelili zaduženje za jednu osobu svako ko ne može... Proizvodnju hrane za životinje, to je sve kod gazdinstva, kod roditelja. Znači, to nema deljenja kod gazdinstava. Mi smo onako jedna mala ispostava, ja rekla, jednog većeg gazdinstva, s tim da, znači, samo je ta pomoć u hrani, mašinama i sve ostalo, a ovdje u kući mi radimo sve sami. Životinje. Sad oko bikova ništa posebno, to se hrani ujutro uveče. Govori se velike količine hrane, to još nije ništa mašinski odrađeno da bude puno lakše, znači sve fizički i kondicija je potrebna, a sa ovcama to je već neki malo drugačiji nivo proizvodnje. Nije ono klasično ovčarstvo kao što je nekad bilo, znači ove ovce su nam sve došle iz inostranstva, dovezli smo ih i sve imaju engleske pedigre, to su posebne vrste životinje. I posebno radimo sa njima, posebno vodimo evidenciju, što meni, pored svega ovoga, znači odnosi opet određenu količinu vremena. A količinu ljudi je angažovano, najde recimo poslovima za opcije? Na ovu, pa sam ja i suprug. U svakom čast. Kad su veći poslovi u pitanju, priprema hrane i toga, oni su uključuju moji roditelji, ali ovo sve ostalo, znači što se svakodnevni poslova tiče, sam ja i on. Znači on i ja, pa podeljeno je, otprilike, uglavnom isto radimo svaki dan. Kad ja nisam u mogućnosti, onda on, kad on je u mogućnosti, onda ja i tako. Ne, vi se stvarno pravite im i na pravi način se dopunjujete. Ja bih se vratila i na ono troje dece koje ste pomenuli još u prvom pitanju. Mene sad jako zanima kako izgleda vaš dan. Evo, vaš i suprugov dan. Pa sad je već malo lakše, pošto su deca malo veća. I sad već oni mogu da ostanu sami. Do sada je bilo jako veliki problem. Recimo, starija devojčica je pohazala baletsku školu u gradu, pa sam u Subotici, morala sam je voziti svaki dan, jer to je bila baletska škola. Tada je, a najmanja mi je bila još jako mala beba, tada je komšiluk dovezli do izražaja, znači jedna komšinica, druga komšinica, treća, mama, tata, svi ostali, znači svi su bili uključeni, znači jako teško. Ali imali ste suprugu, znači. A gde je u cijeloj priči vreme za vas? Samo za vas, jel imate te momente u toku dana? Ovo sad ovo vreme za vas. Da. Znači, nema vremena. Nema vremena. Suzana, ja bih kada u suštini pitala slično pitanje koje sam pitala i Slavicu, a to se ove nekadašnje generacije đaka i sadašnje, kako to sad izgleda, odnosi se njima, odnosi se njihovim roditeljima, baš me zanima i vaše mišljenje na celoj priči, naroče zato što ste bili učiteljice. Da, ja sam bila učiteljica 33 godine, znači to je otprilike 8 generacija. I devetu sam započela, pa sam ih ostavila u drugom razredu na polugodištu, što je za njih bilo jako traumatično i to su mi zamerili, tako da im je žao što ih nisam izdala. Pa moj odnos sa njima je takav da sam već učila decu od mojih prvih generacija, njihovu decu, da sam bila vaša učiteljica. Onda sam im to rekla, čim su prva deca došla od mojih prvih đaka, od moje prve generacije, da eto nemam svoju unučad, ali zato imam od mojih učenika. Pa saradnje imamo tih susreta na, ne znam, 10-20 godina, čak i posle 5 godina od završetka osnovne škole, oni žele da se sastaju, da obično držimo čas i posle toga idemo negde na večeru. Oni ostajemo njim u lepom sećanju, mi takođe i oni nama u školi, učitelju, raznom starešini, direktoru, tako obično pozivaju. I svi su oni danas uspešni ljudi. Moja prva generacija je 75. godište. Sad ovde verovatno ima i 75. i ranije i kasnije, ali u svakom slučaju onda znate da koliko oni imaju godine i da oni već imaju decu na fakultetu. I tako da, mislim, jedna lepa saradnja. Sa te prve generacije, ja sam počela da radim sa 22 godine, roditelji su naravno bili svi stariji od mene.
ali ono što smo malo pre rekli, to neko poštovanje koje su oni imali prema meni, jer ja sam bila devojka, nisam bila još ni udata, niti sam imala svoju decu, bilo je nešto što je stvarno zapamćenje. I dan danas kad se sretnemo na ulici, pošto sam ja iz Novog Žernika, poznajem sve, i oni mene poznaju, tako da imam stvarno jedno poštovanje od roditelja, ali takođe i ja imam prema njima. Šta kažete za današnje roditelje, današnje deca? Pa, znate šta, mladi roditelji žele ovaj da se dokažu. I onda neki se sećaju, neki verovatno, moji vaspitni momenata koji njim se nisu dopali, pa bi sad hteli da pokažu da to može drugačije. Ali, u stvari, kroz praksu se pokazalo da ipak se vraćamo na one stare grane i da treba da se poštuju stariji, samo zato što imaju iskustvo. I ne postoji džabe ona stara izreka da starije treba poslušati, a mlade saslušati. Upravo tako. Sami ste isto u ovom našem lepom prijatnom razgovoru pominjali da ste majka dvoje dece, sada već odrasla deca, isto tako ste pomenuli da ste razvedeni 12 godina, ako se ne varam. Ipak moramo da postavimo i to pitanje razvod u maloj sredini, da li je to postavila neka stigmatizacija, kako je reagovala vaša familija, kako je reagovala okolina, kada su čuli da se razvedete? Pa nije lako pričati o tome. Znam da nije, koliko vam je prijatno da... Sada već, u stvari, nije ni problem više koliko je bilo teško pričati. Na taj korak se svaka žena verovatno teško odluči i jedino kako je to moguće je uz podršku dece. Ja sam je imala, zaista. Imam dvoje divne dece i oni su sve to vrijeme stajali uz mene i jedino uz njih sam donela odluku. Stresno je, nije lako, posebno ako živite u jednoj patrijarhalnoj sredini, gde se još uvek jednim delom, ja sam to osetila na svojoj koži, od žene očekuje da treba da trpi. Onog momenta kada ja više nisam mogla da trpim, ja sam otišla i suočila sam se. I svi su bili u čudu. Bili su svi u čudu, verovatno zato što sam ja možda i sama doprinela tome, napravila sam veliku grešku što sam svih tih godina ćutala o svojim problemima, što sam ih iznosila, pa skoro nikome. Sve je bilo mnogo moje duže porodice i onda je odjednom bilo jako teško doneti odluku i stati pred ljude. Posebno ako ste seosku učiteljica, u mestu u kojem živite, tu sam tu i radim, treba stati pred roditelje, velika je odgovornost stati pred roditelje, pričati im ili zamerati im nešto vezano za njihovu porodicu, a u stvari u meni je bio strah kako će oni to od mene primiti, da li će misliti možda ako ja nisam svoju porodicu uspela da dovedem u red, kako ću nečiju. Tako da nije lako, ja sam to prevazišla i mislim da je samo vrijeme potrebno da se to... Znate kako, ako su vama deca u cijeloj priči, to je najveća podrška, po mene ste odradili sjajan posao i održali ste porodicu. Jedino tako i bilo moguće, bez ikakve podrške. Ajde da kažemo da ste u tom smislu imali neku zaista veoma, veoma vrednu podršku. Šta mislite da je sa ženama koji tu neprocenjivu podršku nemaju, odnosno kako izgleda život razvedene žene u jednoj maloj sredini? Pa, teško, kako napravi paralelu, kako je u početku, pa kako je sada. Mislim, sada je lako. Sada imam više vremena za sebe. A teško je, zaista je teško u maloj sredini. Ja ne znam kako je biti razvedena žena u gradu. Verovatno mi se razvodi uvoj prestesan i prevedi porok, ali... Mislim na okolinu, ne je zračio. Ali mislim, mi se izvede, da se znajamo u gradu. Evo sam htjela da kažem, baš dobro, kad ste rekli su mi ovde svi jedna... Da, i ljudi znaju da preteraju malo i da misle da znaju bolje nego što vi znate i da usmeravaju, da savjetuju, da se mišaju. A vi, ali pružite podršku ženama koje su se možda naći u vašoj situaciji ili koje su se našli u vašoj situaciji? To je to.
žena, to je meni moj otac govorio, da ima svoj hleb u svojim rukama i da uzme svoj život u svoje ruke i onda.